došle na rasprodaju pred zatvaranje butika. Je li princezina haljina na rasprodaji? O ne, žao mi je, ta haljina se ne proizvodi više. Ali ima mnogo drugih lepih haljina koje su dostupne. Ova haljina mi se slaže uz dušu. Mogu li da je probam? Naravno, kabine se nalaze sa one strane. Ovo je najlepša haljina na svetu. Ulepšala mi je dan od kako sam je videla. A sigurno ćete se osjećati još lepše kad je probate. Da li imate haljinu koja se nalazi na naslovnoj strani časopisa Cosmer? O, da, naravno. Evo, evo je ovde. Sto mu ponija, moram da je probam. Wow, u ovoj haljini se osjećam kao prava princeza. I ja se osjećam kao princeza u ovoj haljini. Ova haljina je prelepa, ali mi se nikako ne slaže uz boju grive. Možda bi vam bolje stajala ova. Inspiracija je fontana zamka Canterlot. Ime haljine je Fontana istine. Ova haljina je baš ono što sam želela. Pa onda ću je završiti i bit će vaša. Kako sam mogla da zaboravim? Ovo je u stvari bio moj san. Najviše volim kad je poni vidi. Tu odeću što ovo žava će. Karusel se neće zatvoriti. Ali ovo je još na rasprodaji, jel da? Da, da, naravno. O, Rarity, veoma mi je žao. Usred sredila sam se na jednu haljinu i zaboravila sam u potpunosti na tvoju kolekciju. U tome je bio problem. Što više primjeraka princezine haljine sam prodala, to je ona više gubila sjaj i postajala obična i izuzetno dosadna. Sad shvatam šta su tvoja pravila, Rarity. I imat ću ih na umu kad nađem novi posao. Izvini, molim te. Moja pravila mogu da se primenjuju samo u mom butiku. A ti ćeš nastaviti da vodiš Canterlot karusel dok sam ja u Ponyvillu. U Ponyvillu? Pa da, došla sam u Canterlot da otvorim butik i upoznam svoje kupce. Ali živim u Ponyvillu i odande nameravam da radim. Stomu ponija, Rarity! Hvala ti! I obećavam ti da će se u ovom butiku poštovati samo tvoja pravila. Sigurna sam da to i misliš. O, pogledajte rasprodaja! Je li imate princezinu haljinu? Ne!